nije štedela. U igri istine David Dragović je postavio pitanje Maji Marinković, a ono je glasilo: zašto uvek misliš da si najpametniji i da si uvek u pravu i na koga se najviše zgražavaš i mišljenje o Ivi, glasilo je pitanje. Imam pravo da mislim, ne mislim da sam najpametnija, ali mislim da su moja izlaganja pravedna. Nisam deo ničijeg klana. Ne dozvoljavam da niko na mene utiče i da na taj način menja moje mišljenje. Naravno da nisam dosta puta u pravu, ali moj stav je takav kakav je. Dvolični i ljigavi ljudi su mi Milica, Mina, Mensur, Tara, Iva i tako dalje. Mislim da bi ti ljudi sve uradili za kadar, vode se pitanjima gledalaca. Milica Kemez ne može da se odluči da li je poljubila Kendija, to jest Stefana Kandića, ili nije. Ja sa Šopićkom, Ivanom Šopić, ne moram da budem dobra da bih te komentarisala. Mensur, Ajder Pašić, šištavac, agresivac. Mangup na baterije, glumi Vladimira Tomovića. Mina se isto vodi pitanjima gledalaca. Milica Kemez je folirant, napravi tužnu facu žrtve. Za Taru Simov mislim da je ljigava. Ne treba da mi nabaci nešto na nos ako je zaboravila, rekla je Maja Marinković. U glavi imam gard, rekla sam ne možeš ti i ne može Iva da sedi pored Mateja, navela je Tara Simov.